boss, ima ljudi došli u novu epizodu. Danas snimamo Scrappy B. Sam nije nitko, sami smo i konačno ne vidjeli, inače ćemo ga snimati. Ajde, idete. Da ljudi, kupio sam Diamond, da imate na sami stup. Ok. Za je tajne. Jedan ova mapa. Sada to se nećemo se snima s tom mapom. Ko oće poz. Ko će poz. Poz za Robin XD. Poz za Herac, Čipajete, kako se zove. Hvala na 20 subscribera, bit će specijalno, još nisam, ali bit će još ne znam za 15 daj ne, ti starter izlizati ne. Ok, time, ma da, sam spektiva 6 smrti sad ne. Onda še ne mogu hitanje plus. Još ne mogu. A točno mogu si. Super eksplodalo. Jeee. Lava, need speed. Lava, need speed. Oh, Luka Vietnam. I daj, Luka Vietnam je kupio obsidijane. A, ubi ga. I da u komentare pišite kako da se stavimo ovaj mix, znači sad sam ili 3 noobs, pa mi u komentarima pišite kako da se zovem. Zato ne stavim si mene, ne znam koje da se stavim. Bravo. Dođi. Svaka čast. Pa svaka ti čast. Kak ćeš mi dal stvarno ono. Svaka čast. Ajde, zajedno. Još jedan put. Ko hoće poz. Tata, volim napisat. Bože, svaka čast. Znači, makar sam ono, jako kill. Da laknijete da imamo od XMPP, tako sam doći na ovo. Znači ono, ja sam Diamond i ne znam kako mogu uzeti kit Ender Plus od Emeralda, to ne znam, imate, ali samo što nula, ok, super. Što je nasta? Dobro, vidim.
kao je napisao Vortex Scouts. Vrati mi sword! Vrati mi sword! Vrati mi sword! Tu. Čekaj, još me i tu. Muotia i kuopii. Pozna se rankere. Oooo. Di si ovo. Dođi. I da, sad će biti malo više videa, možda, pošto sam mi došao na snimanja i sve. Još moram intro napraviti dva, to stavio i da. Slučajno sam si ispričao intro, ne znam kako, ali malo sam više brisati vidio. Intro sam se izbrisao, nisam to vidio. Ajde, dođite. Dođite. 3 vas je tako, 3 vas je deskiste. Dođite, oooo. No. Ajde, dođi, tako, hladno. Toga je strah. Bob za rogiza. Oh my god. Nije me ubio. Ja sam bio opet upolao. Sor. Pa i ti se bacio ovdje, ti ne strada. Neću umjeti. Dođi Enket. Ja sam svi loši bio. Malo vježbam svaki dan, toliko je Skype bio. Pa malo Skype sve. Ajde, dođe malo ti. Jak mi Luka vjetno na 12 subsidija, ja sam gotov. Luka vjetno na kanal Luka Beloven. Možda ću ostaviti link u opisu. Nemam pojma. Di ste? Znaš, to je bilo 622. godine. Evo vam došao na ranke, pa ste si ga poneli. Oh my god! Šta mi vidio neski javno? Mam 4 prazna mjesta, ne? Ja. Stavit ću na spawn. Ušao sliku sam.
učitelja s rektam, ti se zoveš Rek, kada bi ti mene rekta? S pol srca rektam. Ne, a... Ja, možeš presvetak stručni server. Kaj ti imaš neki paraspaj danjem djelera ili opća? Daj da te ja malo ubijem. Dujkeca. No. Drop me spawn. Noš. A doći ti. Sorry. Kada ću govorim na pojma? Ne možeš će neki klik 2 na petak, ću govoriti kamijata, to će si vidjeti. Dobro, ozirem se. Da, reklamiram ga, a još mi je rekao... Još ne znam kako se zove za tematnema se, mi je rekao da mi činite za njega. Učinio sam, da možeš sam prebane, pa lako je, ali... Pa da, no. Da možemo napravimo Skype IP montažu na tome. Dođi Stefka, PvP. Mislim da malo fakse. Pa dođi. Znači... Kada ćemo... Znači, možda ćemo samo ponekad snimati s nekim zato ne možeš pokvarjeno. Moram to slušati, ali se slušat ću. I to da epizode. Mala zasijela, ok, ostavite like, share sub, a mi svi vidimo sljedećoj. Pause.